Društvo likovnih umetnika Makedonaca u Srbiji, koje je osnovano 2012. godine, čine istaknuti likovni stvaraoci Makedonci koji žive u Srbiji. Oni su aktivni učesnici u likovnom životu Srbije preko svojih strukovnih udruženja. Udruženja likovnih umetnika Srbije, Udruženja likovnih umetnika primijenjenih umetnosti i dizajnera Srbije, Saveza udruženja likovnih umetnika Vojvodine, kao i putem samostalnih i grupnih izložbi. Osnovni cilj društva je da svojom delatnošću bude most saradnje između Srbije i Makedonije na polju likovne umetnosti. Na izložbi u Čačku svoje radove je izložilo 18 od 30 umetnika, koliko udruženje broji. Do sada smo imali preko 10 izložbe, a ove godine to je šesta po redu. I to na zahtev ljubitelja likovne umetnosti, mjesta koje smo gostovali. Imali smo dve izložbe u Beograd ove godine, u kuća Vojnović u Indije, u Novi Sad, Niš, eto, pre neki dan i sad smo ovde. Šta je to prikazano ovom izložbom? Ovde su, tematika je različita, pošto svaki ima svoj neki rukopis, svoje ideje, svoju tematiku, svoju tehniku, zna, tako da, za razliku od autorske izložbe, gde je to malo drugačije, ovde je sve različito. Sami ljubitelji će vidjeti, nije moje sad kao predsjednik da ja pojedinično govorim, ali vidjet ćete u kritici, a i svaki ima svoje viđanje, znaš, za pojedini slika. Ali u svakom slučaju, ovo udruženje ima jako veliku, znaš, podršku od stručne javnosti, što je nama jako bitno. Projekat Mi svom gradu, Dani makedonske kulture u Čačku, održava se po prvi put, a organizuju ga Društvo likovnih umetnika Makedonaca u Srbiji i Udruženje Makedonaca Moravičkog okruga Dame Grujev. Mi postojimo već 5 godina i kao udruženje i aktivni smo sa tim što učestvujemo na razne manifestacije koje se organizuju bez obzira da li organizuju Makedonci u Srbiji ili bilo ko drugi. I u okviru tih aktivnosti je i ova akcija da se izvede ova manifestacija u Čačku. Ima nas oko 120 po zadnjem popisu u Čačku. Tokom trajanja manifestacije do četvrtka 24. septembra svako veče od 20 časova u maloj sali Doma kulture biće prikazivane projekcije savremenih makedonskih filmova. Ulaz na sve projekcije je besplatan.